Tokom samo jedne godine, Generali osiguranje Srbija dobije skoro 25.000 zahteva za nadoknadu štete na motornim vozilima. Da li znate sve što je potrebno osiguranju automobila? Osiguranje od autoodgovornosti je obavezno i pokriva štetu koju svojim vozilom učinite na imovini trećeg lica. Kasko osiguranje je dobrovoljno i pokriva štetu koju vaše vozilo pretrpi tokom saobraćajne nezgode, štetu od grada, štetu na parkiranom vozilu, krađu i dodatne rizike. Šta treba da uradite u slučaju štete na automobilu usled udesa? Obezbedite mesto nezgode i obucite sigurnosni prsluk. Popunite evropski izveštaj ili pozovite policiju. Obavezno nacrtajte jasnu skicu i izjasnite se o krivici u segmentu napomena. Fotografišite mesto nezgode i vozila iz različitih uglova. Pozovite policiju ukoliko ne postoji saglasnost oko odgovornosti za nastanak udesa. Ako ima povređenih, pozovite hitnu pomoć i policiju. Policiju obavestite u slučaju nastanka veće materijalne štete na vozilima i ostanite na mestu nezgode do završetka uviđaja. Prijavite štetu na vozilu tako što ćete popunjen zahtev za nadoknadu štete dostaviti osiguravajućem društvu kod kojeg je osigurano vozilo i čiji je vozač odgovoran za nezgodu. Štetu možete prijaviti telefonom ili dolaskom u poslovnicu. Nakon fotografisanja vozila pravi se zapisnik o oštećenju. Ako se popunjava evropski izveštaj, poželjno je da oba učesnika sa vozilima odu do osiguravajućeg društva vozača koji je odgovoran za nezgodu. U slučaju osiguranja od autoodgovornosti, pravo na nadoknadu štete ima samo strana koja nije odgovorna za štetu. Zahtev za naknadu štete podnosi se osiguravajućem društvu kod kojeg je osigurano vozilo čiji je vozač odgovoran za saobraćajnu nezgodu. Ukoliko vozač koji je odgovoran za nezgodu ima kasko polisu, štetu na vozilu prijavljuje svojoj osiguravajućoj kući. Bez obzira na vrstu osiguranja, prilikom prijave štete treba poneti zapisnik policije, ukoliko je izvršen uviđaj ili popunjen evropski izveštaj, vozačku dozvolu, saobraćajnu dozvolu, ličnu kartu, ovlašćenje vlasnika ukoliko štetu ne prijavljuje vlasnik i pripremiti podatke o tekućem računu na koji treba uplatiti odštetnu sumu. Po kompletiranju dokumentacije naknada štete se isplaćuje oštećenom ili servisu koji je izvršio popravku. Šta ako vam neko ošteti vozilo dok je parkirano? Ukoliko imate kasko osiguranje, prijavite štetu na vozilu svojoj osiguravajućoj kući. Štetu možete prijaviti telefonom ili odlaskom u poslovnicu. Popunite formular za prijavu štete. Ponesite sledeće dokumenta: vozačku dozvolu, saobraćajnu dozvolu, ličnu kartu, ovlašćenje vlasnika ukoliko štetu ne prijavljuje vlasnik i pripremite podatke o tekućem računu na koji treba uplatiti odštetnu sumu. Procenitelj će i u ovom slučaju fotografisati vozilo i napraviti zapisnik o oštećenju. Šteta se isplaćuje oštećenom ili servisu koji je izvršio popravku. Šta ako vam neko ukrade vozilo? Čim primetite nestanak vozila, prijavite slučaj policiji. Ukoliko imate kasko osiguranje, prijavite štetu svojoj osiguravajućoj kući. Ako prijavljujete krađu vozila, morate dostaviti standardnu dokumentaciju: sve ključeve vozila, policu kasko osiguranja i potvrdu prijave krađe vozila policiji. Oštećenje vozila uvek je neprijatno iskustvo. Zato je osiguranje tu da vas zaštiti. Za više informacija posetite web sajt Generali osiguranje Srbija www.generali.rs.